ide već kome voli ovde. Kada, bre? Milano nije ni stira, kuće ti se još oko mene i kaže da sam Dragan ovo. Alo, b***. Bude se praviš lud, budal čovjek, bude lupio sama sam. Bilo što treba da bude sramota, zato što postoji. Ja ti ozbiljno to rekao je da prošava. Pa koji sramota ti je?